Ciaiorie, sciuccherie, va pirurde e salamander, va pirurde e salamander, ciaire. Ciaiorie, sciuccherie, va pirurde e salamander, va pirurde e salamander, ciaire. Jao i bre kako peva pa bre ima pevačica da bude. Jao kad ja izbacim pesmu, pa kad ja izbacim pesmu dobro ima kit da bude. Ima jedna kiturina da bude i te kaka jao. Samo još pare da nabavim. Ma dobro, pare ćemo lagano da nabavimo. Vidi kako lep dan pre, pogledaj kako lep dan. Pa da naću nekog i lepo i da sjebem, pa nego šta ću. Ko je danas na redu? Ček da vidimo. Ček da vidimo da nas je na redu čas. Halo Časlo bre, kako si ušao bre? Pa ja, pa na vrata. O, dobro. Časlave, pare ti poljubim. Vračko, a što pare da me ljubiš? Alo bre, znači nemoj ti meni da se obraćaš sa vračku. Nisam ja tebi nikakva drugarica da bi se ti meni obraćao sa vračku, jesi čuo, a? Nemoj se da ti djecu i djecinu čupom djecu pretvorimo u djecu. Nemo vračo. Dosta Časlave, znači, danas sam ti pripremila jednu novu metodu. Po ovome znaš šta? Pa... Da sigurno neću da ti gledam u pasulj, već u... Bradavicu. Jeste u šolju, Čuslave. E pa ovako. Joj, vraćo, što me boli srce. Zato ćeš kasnije da častiš, a sad da ti buljim u šolju. Inače, ne mora ništa piješ, već sam popila u tvoje ime, tako da... Počinjemo. Ajmo te. Bedem... Bedem... Panj. Panj. Da. Neki ružan panj. E taj panj si ti. E sad, pored panja vidim jednu grabulju. A pa to mi je sigurno ova devojka što sam je nabavio. E jeste. I ona ima kosu. Kako pogađaš, pa ti si baš mađična. Čuti i ne zapliči mi mađiju. E sad, također vidim da ova tvoja u ruci nosi nešto. Ček, nosi sekiru. Nije valjda. Jeste, čmička mi. E sad, pored tebe vidim još jedan panj. Stvarno? Jeste. I na tom panju vidim grb. A, pa to mi je majka. E, jeste. Jel nosi papagaja u ruci? Ne nosi. A vidi pod suknju? E, jeste. Rekoh ja, ona nije prcko, nikad ga ne vadi. Vidjet će ona kad se on bude ugušio dole. Pusti sad prcka. Mene brine ovo drugo. Šta vračo, reci? Pa kako da ti kažem, ova grabulja juri ovu grbaču po dvorištu sa sekirom. Jer je stiže? Ne vidim dobro. A stiže je, a vala je i cepa. Jadna moja majka. E to ti je to što ti vidim u šolju. Mislim, vidim ja ovdje i neki put, a to ti je ona boleštinja što ti izjeda. Kakva bre... Ma pusti to, sad ćeš da uzmeš, znači da nabiješ palac unutra, da zamisliš želju i nemoj slučajno brzo da ga vadiš, da bi lepše bilo. E, veti šolja. Dobro, a šta da zamislim? Pa šta ja znam šta ti da zamisliš? Mislim, zamisli neku želju. Zamisli nešto što bi mnogo želeo. Aha, pa... Meni zdravlje. Šta? Rekao ti poželi šta hoćeš. Meni zdravlje poželi. Evo, želim vračari zdravlje. Jao, Časlave, rukolo jedna, pa ne pričaj si želje na glas. Jao, što si glup. Dobro, ajde. Samo još sad nabij prst unutra, pa da vidimo da će želja da ti se ostvari. Ne daj prst, Časlave.